Gledanje ovog TV paketa omogućio vam je grad Niš. Zašto danas protestujete? Šta je u pitanju? Zato što smo mi obišli sve institucije koje smo mogli. Obišli smo gradonačelnika, obišli smo elektrodistribuciju, obišli smo centar za socijalni rad. Pri kraju smo otišli u policiju da ih zamoljavamo, da izvršavamo mirni protest. Niko s nama ne želi da razgovara. I da li ste se obratili gradonačelniku grada Niša? Gradonačelniku smo se obratili pre mesec dana pismeno. Oni nam kažu, niste na redu, treba još 600-700 čoveka da bi vi došli na red. A mi smo već 40 dana bez struje. A jeste se obratili distribuciji? Jesmo, gospodin neće da razgovara s nas, neće da nas primi i spominje neke milione. A mi te milione nismo uopšte potrošili, jer su nam oni nakačili industrijsku struju. Mi nemamo industrijsku struju i industrijsku potrošnju, mi imamo monofaznu struju. Vi ovaj problem ste imali i pre dve godine. Da. Od tada do danas, da li ste vi redovno plaćali potrošenu električnu energiju? Redovno smo plaćali svaki mesec, ja imam papire, imam račune, imam sve da sam redovno platio svaki mesec. A na osnovu čega ste plaćali te račune? Kako? Plaćali smo na ime naselja. Na ime naselja. Da li ste sa nekim imali dogovor za to plaćanje? Sa gospodinom Bulatovićem. I Bulatović nam obećavao da će nam da merna brojila. S tim nema ništa ta merna brojila. Plaćali smo samo redovnu struju svaki mesec. A od merna brojila nismo dobili ništa. I koliko već tačno nemate struju? 37 dana. 37 dana, dakle ova deca su bez struje. Da li deca idu u školi? Deca ne idu u školi, ni jedno dete nije u školi, jer nemaju higijenu. Nemamo ni vodu, a nemamo ni struje. I šta je vaš plan za dalje? Šta ćete uraditi? Naš plan je da gospodin gradonačelnik zove grad Beograd da to reše taj problem sa te 30 miliona. Mi te milioni nemamo i da nam puste struju. I ako bude došlo do nekog pregovora da dalje to rešimo i da plaćamo struju kao sam normalan svet. Da imamo naša merna brojila i da plaćamo. Koliko trošimo, toliko da plaćamo. Da li će vas gradonačelnik primiti? Da li znate? Ja sam obavestio gospodina Bulatovića od pre 4 dana pet. I pismeno i lično sam ja došao ovde kod njega. Zašto nemate struju? Pa radi se o tome što je u pitanju smo plaćali struju već dve godine skoro, paušalno po 2000 dinara. Međutim, to je došlo do neke obustave jednostavno. Međutim, svi smo saglasni da se napravi brojno merilo, da svako ima svoje brojno merilo. Što je to nemoguće, koliko su nam rekli. Mnogo smo puta bili u elektrodistribuciji, to su nam jednostavno odbijali. Međutim, svi smo saglasni da se to uradi kako bi trebalo. Hoćemo da platimo kao što smo i plaćali, kako je gospodin Bulatović bio pre dve godine kod nas u romskom naselju, kada je struja bila puštena. Međutim, šta je sad, šta nije, ja stvarno ne znam. Svi bi volili da tu struju imamo, jer naša deca uče pod svećama.
Zašto vam ne dozvoljavaju da svako ima svoje brojilo? Mnoge kuće su na divlje građene, kako je rečeno. Međutim, mnoge kuće imaju svoja brojna merila koja su stara od 63. godine ili 62. Ja nisam ni bio rođen u to vreme. Međutim, šta je sad problem? Problem je u tome što mnogi ljudi bi to hteli da urade, ali oni ne dozvoljavaju, jer smo mi divlje naselje, tako zvano. Kako ste živjeli ovih 40 dana? Katastrofalno, verujte nam. Deca, kao što sam malo pre napomenuo, posvećam uče, neko je kupio agregate, kako je ko financijski bolji, ali u svakom slučaju mnogo je teško. Šta tražite od gradonačelnika? Tražimo da se struja uključi, u protivnom mi ne mrdamo odavde. Po pravilu nama je 3 sata, mora da nam dopusti, zato da se okupa, da se učenik piše, da se najosnovno higijenski sve divom. 3 sata, dovoljno je čovjek. Znači ovih 27 miliona to je stari dug? Stari dug, da. Novi dug nema? Nemamo i novi dug, uopšte. A gde da pustimo, gde da jede? Pustimo struja. Gde je toliko, gde je u centru, gde je škola Bulatović? Šta je vama rekao vezano za taj stari dug? Da, odplaćeno je, da je došao neko anonimno. Razumete, anonimni neki, neki stari dug i kaže, platio, kaže, donator dao i pustio, kaže, dao novac i tako nam je pustio sve struju. Pa kako se sad vratio dug? Pa ja ne znam, oni najbolje to znaju. Da vam kažem nešto, sve dok je on bio, Bulatović, dok je bio tamo direktor, mi smo imali struju. Kad se prebacio kao sad načelnik, znate, onda neko drugi tako. Većnik je rekao da nije u njegove nadležnosti da nam pomogne. Gradonačelnik takođe ne može da nam pomogne u vezi tog pitanja, u vezi struje. Pa nam je rekao da se čekamo na sat vremena dok krene neke telefone, da pronađe gradonačelnika gde je, a znamo da je gradonačelnik unutra. I čekat ćemo još sat vremena. Do daljnjeg se ne pomeramo odavde svi. Spavat ćemo ovde ako treba. Čekamo da nam neko pomogne, ništa drugo. Vi ste bili sad ponovo na sastanku, jeli, sa gradonačelnikom. Šta je rečeno, šta je odlučeno? Gradonačelnik nam je rekao da nije u njegovoj nadležnosti, da on ne radi više u elektrodistribuciju. U njegovoj nadležnosti je da nam pomaže oko rušenja, oko vode, oko asfaltiranja i sve to. Gospodin Bulatović je pozvao sada elektrodistribuciju i zakazao nam sastanak i zamoljavao ih je da nas primaju i da nađemo neko rešenje i da nam puste struju. Ako ne budemo to rešili i ako ne prihvatamo taj dug od 30 miliona, mi ćemo sutra dan ići u policiji da prijavimo mirni protest. A ko je bio na sastanku, je li bio još neko pored gradonačelnika? Neko iz distribucije? Nisu bili niko iz distribucije, ali on ih je pozvao telefonom.